Nije važno koji jezik govorimo, ukoliko umemo da nađemo način da nas svi razumeju. Folklorna umetnost kroz turneje po svetu najbolje može predstaviti jedan narod, a ujedno i sve druge upoznati sa navikama, kulturom i istorijom nekog podneblja. Kulturno-umetničko društvo Abrašević nedavno je boravilo u Francuskoj, gde je zajedno sa nekoliko ansambala koji dolaze širom planete održalo par sjajnih koncerata koji su bili i više nego posećeni. Ipak, ovo nije priča samo o nastupima i igri, već je priča o prijateljstvu, druženju i upoznavanju sa tamošnjim ljudima i njihovom načinu života kroz umetnost. I smešta nam je ovog puta bio po kućama, tako da smo mogli da upoznamo, da kažem, i njihove porodice, način na koji oni žive njihovu kulturu. Pored nas bila je još grupa iz Meksika, bila je Palestina, bile su njihove neke francuske grupe. Tako da su i deca koja su ove godine prvi put išli na turneju mogli takođe da upoznaju još i pored Francuske i druge neke zemlje. Što se tiče nastupa, nisu nam bili naporni programi da smo imali celovečernje koncerte, ali smo imali programe od 30 minuta, defileje preko dana. I ono što mislim za decu, najveći utisak što je na decu ostavilo je povratak sam kući kada smo svratili u Pariz i kada smo taj ceo dan, Boga mi, peške prešeno 35 km sigurno, da bi uspeli da vide i Eiffelovu kulu, i Notre Dame, i Louvre, i Elisijska polja, sve do Triumfalne kapije, znači ceo taj jedan krug smo napravili i videli, bili i po danu, a onda videli noć, što bi rekli svetla Pariza. Tako da to smatram da na decu ostavilo najveći utisak i naravno i te druge zemlje koje su upoznali, Meksiko i ovaj, Palestinu i francuske grupe. Mi gde god da odemo, bude oduševljenje, mislim da je to s bilo kojim srpskim ansamblom u pitanju, jer mi za svaku koreografiju imamo različit kostim. Oni u principu, u Francuzi, imaju jednu njihovu nošnju koju igraju, da li je 15 minuta, 30 minuta, nebitno koja je minutaža u pitanju. Što se tiče Meksika, imaju dve, tri možda vrste haljina, da kažem, devojke, momci, da li su skroz u belom modelu ili crnom. Zanimljivi su njihove, te igre su interesantne, ali opet smo mi nekako ostavimo te najveći utisak samo zbog raznolikosti kostima. Baš ono da kažem, svaki detalj nošnje je drugačiji za svaku koreografiju. I to preslačenje i sve, tako da u principu ja sam sve te grupe viđala i ranije. E sad, što se tiče drugih, verovatno da je za njih ostavilo na njih utisak zato što nisu imali dosta priliku da ih vide. Oni su i domaćini naših, da kažem, porodice i tamo organizatori bili svaki put su oduševljeni. Verovatno da je to opet isti razlog, da se ne ponavljam, koji sam rekla malo pre. I opet u nadi da ćemo se ponovo vidjeti, da ćemo se ponovo vratiti kod njih. Tako da, malo, kažem, zanimljivo što Francuzi imaju njihov način, ono ujutru, gde god odeš u principu po Evropi, taj neki sladak doručak. I onda mi kao Srbi jedemo mnogo hleba, recimo, to je za njih onako šokantno da mi jedemo hleber, kod njih je ono francuski hleb, jedna kriškica, bukvalno podeljena po dozama, tako da je to za njih, što bi bilo, rekli, najinteresantnije. Ali inače, što se tiče igre i nastupa, što je nama najbitnije, oni su svaki put, gde god odemo, bar do sada, bili prezadovoljni. Kod njih nije toliko, da kažem, bogato, taj neka, da kažem, folklor, nije toliko bogat, ali vidim da oni imaju često, Francuska pogotovo, baš dosta folklornih festivala. Ja mislim, u svakom delu Francuske se može naći neki folklorni festival, neki više ozbiljan, neki manje ozbiljan, ali i vidim da vole da ova, recimo sad Severna Normandija, gde smo mi prvi put bili gore Severna Normandija, praktikuju te smeštaje po porodicama, baš zato da bi oni sutradan kada dođu u neku zemlju bili smešteni po porodicama, da takođe mogu da upoznaju od hrane, preko ponašanja, preko svih tih nekih navika, tako da im da pridaju baš značaja tim nekim stvarima. I mi u Srbiji nemamo, bar ovde u Valjevu, mi imamo manifestaciju tešanskih večeri. Mi nemamo, znači, manifestacije neke da sad možemo njima da priuštimo, sad igrate u Valjevu, imate koncert, pa posle ćete idete, recimo, u Mionicu, Lajkovac, te neka, da kažem, okolna mesta, i to kod njih su neka manja mesta, da kažem, ali oni naprave neki koncert. E sad ovde je to malo u Valjevu i okolini malo teže, pošto nema tih nekih manifestacija, da ti možda dovedeš dve, tri zemlje sa strane pa da im napraviš festival. Možda napraviš, dođete kod nas, pa ćemo, igrat ćete jednom, dva puta, na ovom trgu, na onom trgu i to je to. Ali ne možemo, nemamo uslove da napravimo festival, jer ipak to iziskuje neka financijska sredstva. Kulturno-umetničko društvo Abrašević u narednom periodu ima dosta toga u planu. Najpre odlazak na turneju u Bugarsku, koja je zakazana početkom avgusta, a nakon toga slede pripreme za tešnjuske večeri.